Luisa Hay Motiovama. Pozitivnim razmišljanjem kroz život. Verujem da svako od nas odlučuje da dođe na planetu Zemlju u određenom vremenu i na određenom mestu. Izabrali smo da dođemo ovamo da bismo naučili određenu lekciju koja će nam pomoći da napredujemo na našem duhovnom i evolutivnom putu. Da biste omogućili životnom procesu da se za vas odvija na pozitivan i zdrav način, trebalo bi između ostalog da objavite svoje lične istine. Odmaknite se od ograničavajućih uverenja koje vam uskraćuju prednosti koje toliko želite. Objavite da će negativni obrasci razmišljanja biti uklonjeni iz vašeg uma i oslobodite se strahova i tereta. Već dugo verujem u sledeće ideje koje rade za mene. Otkrilo mi se sve što treba da znam. Sve što mi je potrebno dolazi mi u pravo vreme na pravo mesto. Život je radost i ispunjen je ljubavlju. Volim, vredan sam ljubavi i voljen sam. Zdrav sam i pun energije. Napredujem u svemu čemu se posvetim. Spreman sam da se menjam i razvijam. U mom svetu sve je u redu. Naučila sam da ne možemo sve vreme biti pozitivni. Sebe sam uključila u to saznanje. Koliko god mogu, posmatram život kao divni i radosni doživljaj. Verujem da sam bezbedna. Od toga sam napravila lični zakon kog se pridržavam. Pošto verujem da mi se otkriva sve što treba da znam, neprestano sluškujem i gledam. Kada sam imala rak, sećam se da sam pomislila kako bi mi stručnjak za refleksologiju stopala mogao da pomogne. Jedno veče sam otišla na neko predavanje. Obično sedim u prednjem redu jer volim da budem blizu govornika. Ipak, to veče sam morala da sedem u zadnji red. Čim sam se smestila, pored mene je seo stručnjak za refleksologiju stopala. U razgovoru sa njim, saznala sam da obavlja kućne posete. Nisam morala da ga tražim, on je pronašao mene. Verujem i da sve što mi je potrebno dolazi u pravo vreme na pravo mesto. Kada mi nešto u životu pođe po zlu, odmah počnem da razmišljam. Sve je u redu, sve je dobro, znam da je sve kako treba da bude. To je samo lekcija, samo iskustvo i proći će kroz sve to. U tome ima nečeg što će mi pomoći da dostignem najviše dobro. Sve je u redu, samo diši, sve je dobro. Trudim se da se smirim kako bih mogla trezveno da razmišljam o onome što se dešava i da naravno iz svega toga izađem. Može malo potrajati, ali ponekad ono što je izgledalo kao užasna nesreća, na kraju se ispostavi da je dobro ili da bar nije onolika nesreća koliko je izgledala na početku. Svaki događaj je iskustvo iz kog učimo. Ujutru, podne i uveče bavim se pozitivnim samoobraćanjem. Počinjem iz onog dela srca koji je ispunjeno ljubavlju i vežbam da volim sebe i druge što više mogu. Moja ljubav se neprestano širi. Ono što radim danas mnogo je značajnije od onoga što sam radila pre 6 meseci ili godinu dana. Znam da će se moja svest i srce za godinu dana još više proširiti, a ono što radim bit će još značajnije. Znam da su moje uverenja o sebi moje istine i zbog toga biram o sebi da govorim sve najlepše. Pošto nekad nije bilo tako, znam da sam napredovala, ali nastavljam da radim na sebi. Verujem i u meditaciju. Smatram da meditiramo kad sednemo i isključujemo unutrašnji dijalog dovoljno dugo da možemo čuti sopstvenu mudrost. Kad meditiram, obično zažmurim, duboko udahnem i kažem šta tu treba da znam. Sedim i slušam. Ponekad pitam šta to treba da naučim ili o čemu je ova lekcija. Ponekad mislimo da moramo sve u svom životu da popravimo, a u stvari treba samo da naučimo iz okolnosti u kojima smo se našli. Kad sam počela da meditiram, imala sam užasne glavobolje prve 3 nedelje. Meditacija mi je bila potpuno nepoznata i nije bila u skladu sa mojim uobičajenim unutrašnjim rasporedom.
I pored svega toga nisam odustala, a glavobolje su konačno nestale. Ako vam se dok meditirate neprestano pojavljuje ogromna količina negativnosti, to znači da tako treba da bude, a kada se smirite, počinje da se probije na površinu. Jednostavno smatrajte da se nekako oslobađate negativnosti. Pokušajte da se ne borite protiv nje. Dozvolite joj da izbije na površinu koliko je potrebno. Sasvim je u redu da zaspite dok meditirate. Dozvolite telu da uradi ono što mu odgovara. Sa vremenom će se uspostaviti ravnoteža. Reprogramiranje naših negativnih uverenja je takođe moćan proces. Možete ga obaviti tako što ćete snimati svoj glas dok izgovarate afirmacije. Pustite kasetu kada pođete na spavanje. Imaće nemerljivu vrednost za vas jer ćete slušati sopstveni glas. Još moćnija kaseta bi bila ona na kojoj je snimljen glas vaše majke dok vam govori koliko ste divni i koliko vas voli. Kad pribavite kasetu, najbolje bi bilo da se potpuno opustite pre nego što počnete sa reprogramiranjem. Neki ljudi vole da počnu opuštanje od vrhova nožnih prstiju pa da se zatežu i opuštaju sve do temena. Kako god da radite, oslobodite se napetosti, oslobodite emocije. Dovedite se u stanje otvorenosti. Što ste opušteniji, to vam je lakše da prihvatite nove informacije. I zapamtite, vi ste uvek glavni i uvek ste bezbedni. Divno je kada slušate trake ili čitate knjigu o samospoznaji i izgovarate afirmacije. Ali šta ćete raditi preostalih 23 sata i 30 minuta dnevno? Vidite, to je ono baš i najvažnije. Ako sednete i meditirate, a onda odjurite na posao, izvičete se na nekoga i to se ne računa. Meditacija i afirmacije su divne, ali i sve pored njih je isto toliko važno. Ljudi me često pitaju da li dobro izgovaraju afirmacije i da li one zaista uspevaju nešto da poboljšaju. Volela bih da o sumnji razmišljate malo drugačije nego što se sada razmišljali. Verujem da podsvesni um boravi u solarnom pleskusu gde se nalazi ono što nazivamo osjećaj u stomaku. Ako se neočekivano dogodi, odmah imate snažan osjećaj u stomaku, zar ne? Tu sve primate i smeštate. Od ranog detinjstva svaka poruka koju smo primili, sve što smo uradili, sva iskustva koja stičemo, sve što izgovaramo, sve to odlazi u ormar za dokumenta koji se nalazi u oblasti solarnog pleskusa. Volim da razmišljam kako se tu nalaze majušni kuriri do kojih se dostavlja poruka kada nam se rodi misao ili steknemo iskustvo, a oni je sastavljaju u odgovarajuće fascikle. Mnogi od nas popunjavaju fascikle označene kao nisam dovoljno dobar, neću nikad uspeti, pogrešno to radim. Potpuno smo zakopani ispod tih fascikli. Iznenada počinjemo sa afirmacijama kao što je divan sam i volim sebe. Kuriri pokupe poruku i kažu, šta je sad ovo, gde to treba da stavim? Nikada nismo videli ovakvu poruku. Onda kuriri pozovu sumnju. Sumnja, dođi da vidi šta se ovde dešava. Ovde sumnja uzme poruku i upita podsvesni um, šta je ovo? Oduvek si govorio drugačije. Na svesnom nivou možemo reagovati na dva načina. Možemo reći, oh, upravo si, grozan sam, nisam dobar, izvini, to nije moja prva poruka, i nastaviti po starom. Ili bismo mogli reći sumnji, to je bila stara poruka koja mi više nije potrebna, ovo je nova poruka. Recite sumnji da otvorite novu fasciklu jer će od sada dolaziti mnogobrojne poruke ispunjene ljubavlju. Naučite da sumnju smatrate prijateljem, a ne neprijateljem i zahvalite joj se što vas preispituje. Nije važno čime se bavite u svom svetu. Nije važno da li ste direktor banke ili perete sudove, da li ste domaćice ili mornar. Svako poseduje mudrost u sebi koja je povezana sa univerzalnom istinom. Kada ste spremni da pogledate sebe i postavite jednostavno pitanje kao što je, čemu pokušavaju da me poduči ovo iskustvo? I ako ste voljni da saslušate, vi ćete dobiti odgovor.
Većina od nas je zauzeta jurnjavom unaokolo u stvaranju sapunice i drame koje nazivamo svojim životom i zbog toga nemamo vremena da bilo šta čujemo. Nemojte svoju moć ustupati stavovima drugih ljudi o tome šta je dobro, šta je loše. Oni imaju moć nad nama samo kada i mi prepustimo svoju moć. Grupa ljudi predaje svoju moć drugima. To se dešava u mnogim kulturama. Žene u našoj kulturi prepuštaju moć muškarcima. Čujemo ih kako kažu, suprug mi to neće dozvoliti. To je svakako primjer ustupanja moći. Ako u to verujete, stavljate sebe u vrlo ograničen prostor u kome ne možete uraditi ništa dok ne dobijete dozvolu od druge osobe. Ako postajete slobodno umni i više učite, to ćete se brže razvijati i menjati. Jednom je jedna žena rekla da je, kada se udala, postala prilično povučena jer je tako vaspitana. Prošle su godine pre nego što je shvatila da joj je takvo uslovljavanje stalno držalo u zapećku. Krivila je sve oko sebe, svog muža i njegove roditelje za svoje probleme. Konačno razvela se, ali i dalje krivi supruga za sve ono što je u životu nije išlo kako treba. Trebalo je 10 godina da ponovo nauči obrasti i stekne moć koju je imala. Kad je razmotrila sve što je se desilo, shvatila je da je ona odgovorna što nije digla glas i što nije stala u svoju odbranu, a ne njen suprug ili njegovi roditelji. Oni su samo održavali ono što je ona osjećala iznutra, a to je bio osjećaj nemoći. Nemojte se odricati svoje moći jer ste nešto pročitali u knjigama. Sećam se da sam pre nekoliko godina pročitala neke članke u jednom poznatom časopisu i ispostavilo se da ponešto znam o temama koje su bile opisane u njima. Po mom mišljenju, informacije su bile potpuno pogrešne. Časopisu više nisam verovala i godinama ga nisam čitala. U vašem životu vi ste autoritet. Nemojte misliti da je nešto istina samo zato što je odštampano. Nadahnuti govornik Terry Cole Whittaker napisao je divnu knjigu Ne tiče me se šta mislite o meni i zaista ne tiče me se šta mislite o meni, tiče se vas. Konačno, ono što mislite o meni širi se od vas vibracijama i tako će vam se i vratiti. Kad se prosvetlimo, kad postanemo svesni onoga što činimo, počinjemo da menjamo život. Život je zaista tu zbog vas. Treba da zatražite. Recite životu šta želite, a onda dozvolite da vam se dobro i dogodi.